Pitanje, je li fiksni tečaj po kojem ćemo konvertirati kune u eure 7,5345 ili 7,53450? Svi nazad u osnovnu školu. Šala mala. Nadam se da znamo. Što se tiče decimalnih brojeva, ako je zadnja decimala nula, mi nju slobodno možemo zanemariti. Pa zašto se onda uopće piše s tom nulom? Šta će nam ta nula? Pa ovako, dogovor na nivou Europske unije je da konverzija se preračunava po tečaju koji ima 6 znamenki. Znači prvi broj i još 5 decimala. A kod nas je tako ta peta decimala ispala nula. Pa je neki zapisuju, ali u principu je ne treba zapisivati.